Evo me na Krupačkoj rampi. Još jedna priča. Zvala je pre neki dan gospođa i rekla, Nešo, molim vas, nema znaka stop. Idite, snimite, upozorite ljude. I znak je stavljen, samo da vidim. Da, evo ga. Znak stop je stavljen i sada vas upozorava da stanete. Eto, zato sam i ja ovdje stao. Idemo dalje. Imam još dve stvari da vam pokažem. Da, u priču 2 uključio sam i Tijabaru i Nišavski odred. Sve to će biti u ovoj priči.